Da li vi osjećate da vreme u koje smo ušli je mnogo drugačije nego vreme što je bilo ranije? Ljudi su danas u strahu, postavljaju mnoga pitanja. Šta će biti? Šta se ovo događa? Nije čudo što je apostol Jovan, ljubljeni učenik Gospoda našega Isusa Hrista, kada je pisao svoju knjigu Otkrivenja, zapisao i reči osvedočen sa svim onim što mu je Bog pokazao, rekavši: blago vama koji živite na nebesima, ali teško vama koji živite na zemlji i moru, jer đavo siđe k vama i vrlo se rasrdio, znajući da vremena malo ima. Što se bližimo kraju, očigledno da će neprijatelj Božji i nas učiniti sve da nas odvoji od Boga i da postane apsolutni gospodar ove planete Zemlje. Zato ovo vreme u koje smo ušli danas je mnogo ozbiljnije nego vremena koje su bila ranije. Mnogi se pitaju šta u ovom trenutku ili kakvu odluku je najbolje doneti, kako se izboriti sa svim ovim. Dragi prijatelji, po meni postoji samo jedan ispravan odgovor. Samo jedan. Dozvolite da taj odgovor u stvari pročitam iz Svetoga pisma, iz knjige koju nam je Bog dao, iz reči Božje. Apostol Jakov, kada je pisao, on je između ostalog zapisao ove reči gledajući na našeg praoca Avrama, čovjeka koji je nazvan otac vere, čovjek koji je prošao najveće iskušenje ili najveću probu koju je jedan smrtnik prošao. Kako je on položio? Pa zato što je imao neograničeno poverenje u Boga. I pogledajmo tekst koga čitamo u poslanici Jakovljevoj u drugom poglavlju u 23. stihu, a on kaže ovako: izvrši se pismo koje govori: Avram verova Bogu i primi mu se u pravdu i prijatelj Boži nazva se. Dakle, Božja riječ kaže Avram verova Bogu. To je ona prava vera. Vera koja podrazumeva potpuno predanje, poverenje u živoga i jedinoga Boga. Avram je verovao njemu. Za tebe i za mene je ovo isti ključ. Mi možemo pobediti jedino ako imamo apsolutno poverenje u Boga i u njegovo vodstvo. Nije to uvijek jednostavno i lako. Ali ako danas, dragi moji, naučimo da hodamo u veri sa poverenjem, onda ćemo moći i sutra i bez obzira kroz čega ćemo proći. Ja bih želeo da u stvari kroz ovo razmišljanje podelim sa vama jedan događaj koji je bio iz prošlosti. Događaj u kome sam, barem ja, našao mnogo toga poučnog što se mogu poučiti za vreme u koje sada živim i za ono što me čeka sutra. To je dobro poznati tekst i zato baš želim da uzmem nešto što je poznato i nešto što nije nepoznato. Kada pogledamo moment ili trenutak kada je Bog odlučio da preko sluge svojega Mojsija izvede svoj narod iz egipatskog ropstva, da ga povede u jednu novu zemlju, to je obećana zemlja, za koju sam kaže gde teče med i mleko. Taj izlazak bio je neverovatan. Pre toga Bog im je dao takvo svedočanstvo da je On sa njima. 10 zala koje su zadesile zemlju Misirsku nije zadesilo i zemlju Gesemsku u kojoj je živeo njegov narod Izrael. Slavili su, pevali su. I možete zamisliti kada su krenuli, kada je to mnoštvo krenulo, kada su krenuli sa svojim porodicama, sa decom svojom, kako su pevali. Stoka, sve je išlo sa njima. Čak Misirci su jedno želeli da oni odu. Davali su im i zlato svoje, idite, samo idite. Ja verujem i siguran sam da je svako od njih tada bio presrećan, radostan. Na njihovim licima bio osmeh, radost. I tako su krenuli Božjim vodstvom. Ali nije dugo trajalo. Došli su do Crvenog mora,
Planine su bile sa strane i u jednom momentu oni vidu prašinu koja se podiže i vide da je to vojska misirska. Faraon je krenuo sa svojom vojskom. Želo je da ih stigne, da ih vrati. I moment o kojem govori Sveto pismo preko sluge svojega Mojsija je jedna slika od koje želim da se poučimo. Hajde da pogledamo taj događaj koji je zapisan u drugoj knjizi Mojsijevoj u 14. poglavlju 11. i 12. stih. Dakle, druga knjiga Mojsijeva, 14. poglavlje, čitam 11. i 12. stih. I rekoše Mojsiju, zar ne beše grobova u Misiru, nego nas dovede da izginemo u pustinji? Šta učini te nas izvede iz Misira? Nismo li ti govorili u Misiru i rekli, prođi nas se, neka služimo Misircima, jer bi nam bolje bilo služiti Misircima nego izginuti u pustinji. Dragi moji, pogledajte ovaj stav. Zašto si nas, Mojsije, doveo? Zašto si nas doveo ovdje u pustinju? Tu ćemo pomreti. A kako nam je dobro bilo u Misiru? Ma nisi nas trebao dirati. Pa ima grobova tamo. Šta mislite kako se Bog u ovom trenutku osjeća? Samo malo ranije su slavili, hvalili Boga, bili su oduševljeni. A šta je sada? Šta se sada to događa? Zašto takva promjena nastaje tako brzo? Gdje je povjerenje? Gdje je ta vera? Da li se nešto slično događa i nama? Kada nam sve ide od ruke, kada nam je dobro, mi smo srećni, mi smo radosni. Mi hvalimo Boga, mi pričamo ta lepa iskustva koje doživljavamo sa njim. Ali kada naiđe nevolja, onda se odjedan put razočaramo. Ali mi kao posljednja generacija, ja vjerujem da smo posljednja generacija i vjerujem da ulazimo u završne događaje, moramo naučiti da se oslanjamo na Boga. Uvijek, stalno. Dozvolite jednu misao koju želim podijeliti sa vama. Našao sam je u knjizi Odabrana svjedočanstva i na stranici 35. Evo, čitam zanimljivu misao koja kaže ovako. Mi danas nismo u stanju da tačno opišemo prizore koji će se u našem životu zbivati u budućnosti. Ali ipak znamo da je sada vreme da stražimo i da se molimo. Jer je veliki dan Gospodnji pred vratima. Dakle, ne znamo šta će biti. Ne možemo sve objasniti. Ali znamo da je to blizu. Dan Gospodnji je tu pred vratima. I zato je jako važno da naučimo imati povjerenje u Boga. I jako sam srećan što moj Bog nije kao što smo mi. Dakle, mi ljudi često smo spremni da brzo planemo, da reagujemo. Ako bi naši neki mili i dragi čak ili neki prijatelji reagovali onako kako mi reagujemo ili kako su reagovali Misirci, vjerojatno bi brzo planuo i bio bi ljud. Ali Bog u svojoj milosti nije kaznio izraelski narod zbog jednog takvog stava. Nego ja sam oduševljen sa onim što Bog čini. I dozvolite da to pročitam iz Svetoga pisma. Dakle, u istome poglavlju druge knjige Mojsijeve, 14. poglavlju, kaže Bog sluzi svoje Mojsiju u 16. stihu. Pogledajte ove predivne reči. A ti digni štap svoj i pruži ruku svoju na more i rascepi ga, pa neka idu sinovi Izraeljevim posred mora suhim. Kako je ovo divno. A ti kaži, kaže Mojsije, neka idu sada suvim, digni štap svoj i Bog čini čudo. Čudo! Dakle, more se razdvaja. Pa to ne može Mojsije, to ne može niko. To može samo jedino živi Bog da tako nešto učini. I nema drugog Boga osim njega koji može to da uradi. I nekako stavite se u položaj tih ljudi onoga vremena da se vi nalazite tu kod
Crvenog mora, da gledate sada kako se more razdvaja, zar ne biste bili ponosni na Boga svoga? Zar ne biste bili radosni? Bog razdvaja Crveno more. Predivno. I sljedeći tekst koji odmah slijedi, Bog čini još nešto. I moram priznati koliko god puta sam čitao Bibliju, koliko god puta sam, recimo, citirao te tekstove, kao da nisam zapazio jedan detalj tako kao ovih dana kada polako, ali ulazimo u vrijeme posljednjih događaja. I ja bih želeo da ovaj tekst podelim sa vama. Želeo bih da iz ovoga teksta izvučemo zaista nešto što će nam biti korisno u ovom vremenu. Želeo bih da iz ovoga teksta malo više razmišljamo o sebi, o svom stavu. Pogledajte, dakle, u istom poglavlju druge knjige Mojsijeve u 14. poglavlju, dakle 19. i 20. stih, kaže sljedeće. I podiže se anđeo gospodnji koji iđeše pred vojskom Izraeljevom i otide im iza leđa i podiže se stub od oblaka ispred njih i stade im iza leđa. I došavši među vojsku Misirsku i vojsku Izraeljevu, beše onima oblak mračan, a ovima svetlaše po noći, te ne pristupiše jedni drugima celu noć. Dakle, ovaj tekst kaže da je Bog sada učinio još nešto neobično. Šta se ovdje događa? Dakle, Bog čini preko ovoga anđela koji je vodio njih. I kaže u jednom momentu, on koji je išao naprijed, došao im je iza leđa i stao je između dve vojske. S jedne strane vojska Izraeljeva i s druge strane vojska Misirska. Kada kažem ovdje vojska, znate šta? Ja sam se pitao, pa kakva je to vojska Izraeljeva? Da, vojska Misirska, znam da je. Ona je bila moćna. Bila je to najmoćnija vojska onoga vremena. Imali su konje, kola, mačeve, štiteve. Imali su opremu. Za ono vrijeme to je bila sila, velika sila. A vojska Izraeljeva? Šta su oni imali? Pa po koji možda nož, mač, nemam pojma, ali ne, ništa veliko. Ali zašto je vojska? Zato što je Gospod nad vojskama s njima. I kada je Gospod nad vojskama s njima, to je njegova vojska. A Bog? Bog ne zavisi od oružja kojega čovjek pravi. On je moćan, on može sve. I oni koji su sa njim, njegova deca, to je njegova vojska. Mi danas imamo sličnu situaciju. Imamo vojsku ovoga svijeta i imamo vojsku gospodnju ili crkvu njegovu. Vojska ovoga svijeta je moćna, ima savremena naoružanja, ima tehniku, može da čini šta hoće. I plus toga ima medije sa kojima može da manipuliše i da radi što želi. Ali među njima nije Bog. Bog je sa svojom decom, Bog je sa svojim narodom. I u ovoj borbi između dobra i zla, između Hrista i Satane, mi stojimo na jednoj ili na drugoj strani. I ono što je privuklo moju pažnju, taj oblak, dakle, to je jedan oblak. I sa jedne strane, on je bio svetlost izraelskom narodu. S druge strane, on je bio tama misirskoj vojsci. I dok je misirska vojska bila u mraku, imali su svoje planove. Vojska Izraeljeva je bila na svetlosti. Kada bi vam postavio sada jedno pitanje, na kojoj strani ste vi? Na kojoj strani oblaka? Da li ste na svetloj ili na tamnoj strani?
Ja mislim da ne bi bio problem i znam vaš odgovor sigurno, kao što bi bio i moj uvijek. Ja sam na strani svetlosti, na strani Gospodnjoj. Zar ne? Ali nešto bih želio da svako od nas malo razmišlja. Da li sam ja zaista na strani svetlosti? Znate zbog čega ovo razmišljam? Ako ja kažem da sam na strani svetla, a moje misli su potamljene, ako sam ispunjen strahom i nemam poverenje u Boga, na kojoj sam strani? Izraelski narod je bio na svetloj strani, ali oni su bili potamljena uma. Oni su jednostavno sumnjali, nisu verovali u Boga. Ne, nisu verovali u njegovo vodstvo. I njihov um je bio taman. Zato ja bih želio danas da više nego ikada budemo na svetloj strani. I kao što je Bog tada, u vreme Mojsija pre 3.500 godina, odvojio svetlost, odvojio tamu, Bog to čini danas. On odvaja svetlost od tame. I dok su jedni na strani svetla, drugi su na strani tame. Na tamnoj strani. Ako ja smatram da sam 100% na strani svetla, i dobro je da tako mislimo, ja bih želeo samo da malo sebe analiziramo. Dozvolite da pročitam reči apostola Pavla, koji kada je pisao crkvi u Korintu, on kaže u 1. Korinćanima 13.5. Jako mi se sviđaju ove misli. Kaže on ovako. Dakle, 1. Korinćanima 13. poglavlje 5. stih. Sami sebe okušajte, jeste li u veri. Sami sebe ogledajte. Ili ne poznajete sebe da Isus Hristos u vama, da već ako čemu niste valjani. Sami sebe okušajte, kaže apostol Pavle. Kako da sebe okušamo? Kako da napravimo neki test? Hajde da svako sebi sada kaže šta smo mi u toku zadnjih ovih vremena dok vlada korona, dok smo zatvoreni. Ja nikada nisam dobio više poruka, nikada više nisam preko Vibera, WhatsAppa, e-maila dobio neke snimke da pogledam ovo ili ono. Poruke stižu. A kakve su to poruke? Kakav je to sadržaj? Šta ja šaljem drugima? Da li sam ispunjen strahom? Mnogi su me pitali šta će se ovo dogoditi? Kaži nam, šta govori Biblija? A onda šaljemo strah jedni drugima kroz poruke. Pazi, evo, sad će biti vakcinacija svih ljudi, prisilna. Sad će sa 5G mrežom da nas unište. Biće ovo, biće ono. I samo neki strah, strah, strah u nama. Ako sam ja ispunjen s tim mislima i ako ja to šaljem jedno drugome, mojim prijateljima, jesam ja na strani svetla? Je li to nešto što je pozitivno? Šta je u mom umu? Ja mogu govoriti da sam na strani svetla, u stvari da sam potamljenih misli, strah, a to govori da sam u tami i da nemam dovoljno poverenja u živoga Boga. Gde je tu vera? Šta se u stvari događa? I dozvolite sad malo da analiziramo ovaj događaj. Misirska vojska je kovala planove kako će uništiti Izrael. Izraelska vojska, izraelski narod, nije imao pojma o tome šta se oni dogovaraju i šta oni planiraju. I danas je tako. Mi ne znamo šta moćnici ovoga sveta, te duboke države i kako god da je nazovemo, moćnici novog svjetskog poretka, šta oni planiraju. Ali ovo nije naš rat. Ovo je rat između Hrista i Sotone. Jesmo, mi se nalazimo tu. Ali to nije naš rat. Bog od mene očekuje poverenje. I znate šta? Ja nemam pojma
O čemu se oni dogovaraju i šta planiraju? Osim ako mi Bog otkrije. Ali oni ne znaju šta se događa na strani svetla. I kada pogledate misijska vojska koja je imala svoj plan, ali oni nisu znali da im Bog priprema zamku. Zamku. Danas moćnici ovoga sveta imaju svoje planove. Oni hoće da nas pokore, da uliju strah u nas. Oni imaju svoj program, svoj plan. Ali ne znaju da im Bog priprema zamku. Isto kao što je bilo u vreme misira. I dragi moji prijatelji, ako imate poverenje u Boga, oslonite se na njega. Nemojte dozvoliti da bilo ko u vas uliva strah da izgubite veru u živoga Boga. Znate kako se Bog osjećao gledajući njih tamo u tami, kako prave planove svoje i programe? Jako mi se sviđaju reči koje je psalmista David napisao. Pa mogli bi reći da je sličnih događaja bilo i u njegovo vreme, ranije i danas. Ali je isti stav Boži, isti njegov odnos. I kao da je psalmista David gledao vreme u koje danas mi živimo, baš ovo vreme. I on je zapisao nešto što se može potpuno složiti sa događajem, vremenom u kojoj smo mi danas. Hajde da pogledamo zajedno taj psalam, nekoliko reči. To je psalam drugi. I čitam zajedno sa vama sad u drugom psalmu od prvoga stiha. I evo što kaže psalmista. Zašto se bune narodi i plemena pomišljaju zaludne stvari? Ustaju carevi zemaljski i knezovi se skupljaju na Gospoda i na pomazanika njegova. Raskinimo sveze njihove, izbacismo sa sebe jarem njihov. Onaj koji živi na nebesima, smeje im se, Gospod im se podsmeva, pa im govori u gnjevu svom i u jarošću svojoj, zbunjuje ih. Da, kaže psalmista, Gospod im se smeje, on im se podsmeva. Zato što oni ne znaju da im je on pripremio zamku. I ti, dragi moji prijatelju, ako imaš poverenje u živu Božju reč, ne plaši se. Možeš samo da se smeješ svim planovima koje imaju moćnici ovoga sveta, jer ne znaju da im je Bog pripremio zamku. I u 1. Korinćanima apostol Pavle dodaje još jednu misao zato što mi znamo neke stvari i nalazimo se u svetlosti, znamo šta će se dogoditi. I pogledajte ovaj tekst u 1. Korinćanima 4.1, on kaže ovako. Tako da nas drže ljudi kao sluge Hristove i pristave tajnih Božji. Dakle, vi ste pristavi tajnih Božji. Bog vam je otkrio. Da, Bog mi je otkrio, zahvaljujući njegovoj reči. On mi je otkrio tajne. I mi ih znamo. Ljudi koji su u tami, koji su odbacili Boga, nemaju uvid u ono što Bog planira, nemaju uvid u ono što će se dogoditi. Da li se treba bojati onoga što dolazi? Da ili ne? Moj stav je ne. Ako imate strah, ako ste nesigurni, hajde poslušajte cara Davida, koji je prolazio kroz ono kroz čega ćemo mi prolaziti tek u budućnosti. Ovo danas, ovo je samo uvertira za ono što dolazi. Ali pogledajte kako on to divno kaže. U 27. psalmu, podelit ću ove misli sa vama, i u 27. psalmu od prvog stiha nadalje on kaže ovako. Gospod je videlo moje i spasenje moje. Koga da se bojim? Gospod je krepo života mojega. Koga da se strašim? Ako navale na me zlikovci da pojedu telo moje i protivnici i neprijatelji moji, spotaći će se i pašće. Ako protiv mene vojska u oko stane, neće se uplašiti srce moje. Ako se na me rad digne, ja se ni onda neću bojati.
Za jedno samo molim Gospoda, samo to ištem, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svojega, da gledam krasotu Gospodnju i ranim u crkvu njegovu. Ako protiv mene, on kaže i vojska, u oko, oko mene stane, ni onda se neće srce moje bojati. To je poverenje. To je poverenje. I dozvolite da na kraju sa vama podelim još jedan biblijski tekst. Tekst koji meni mnogo značio u vremenima u kojima sam ranije živeo i kada mi je bilo zaista jako teško i kada sam prolazio kroz mnoge nevolje i probleme i iskušenja. Ali tada su mi ove reči značile mnogo. I zato ih želim podeliti sa vama, jer mislim da su od neprocenljive vrednosti. Prorok Isaija, sluga Gospodnji, kaže u svojoj knjizi, u 41. poglavlju, čitam najprije 10. stih, a on poručuje: ne boj se, jer sam ja s tobom. Ne plaši se, jer sam ja Bog tvoj. Ukrepit ću te i pomoći ću te i poduprit ću te desnicom pravde svoje. I pogledajte još 13. stih gdje kaže: jer ja, Gospod Bog tvoj, držim te za desnicu i kažem ti, ne boj se, ja ću ti pomagati. Ne boj se, ja sam s tobom. Sine moj, kaže Bog, ja te volim. Ko dira u tebe, dira u zenicu oka mojega. Na Golgotskom krstu on je umro da bi ja živeo. I ako postoji neka vrednost na ovoj zemlji koju Bog ceni, to smo ti i ja, deca njegova, koje su ga prihvatila. I što god da se bude dogodilo, kroz čega god da prolazimo, kakvi god planovi da budu moćnika ovoga sveta, imaj poverenje u Boga. Uzdaj se u njega. On je već danas odvojio svetlost od tame, istinu od laži. Mi danas već znamo na osnovu otkrivenja Božje reči šta će se događati. I nemoj da se uplašiš. Imaj poverenja. Budi uz Gospoda. A on ti poručuje: sine moj, držim te za desnicu, ja ću ti pomagati.